društvenih mreža. Za dobru zabavu bila je potrebna samo jedna kartonska tabla, kockica, pioni i dobro društvo. To su bili dani. Umeđu vremenu smo odrasli, tabla se povećala, a kockica je postala vaše znanje. Dobrodošli u kviz. Stigni me ako znaš! Da vidimo ko je to večeras u studiju sa nama. Na poziciji crvenog takmičara, ozbiljan igrač, dolazi nam iz Beograda. 2 metra čistog šarma, Miroslav Kordić. Dobroveče. Dobroveče. Ne čujem vas od ove gazularene publike vaše koja vas podržava. Poprilično su divlji ovi moji ovde u crvenom ovome uglu, ali pokušat ću da ih smirim. Molim vas da čuje, gospođa je malo starija, nemojte toliko glasno. Da, slabo čuje gospođa. Nego šta kažete, Miroslave? Da, imate mnogo iskustva u kvizovima? Nemam, ovo mi je drugi kviz u suštini. Tek drugi? Pa bio sam u jednom... Pa dobro, to je kao da imate onoliko. Pa dobro, bio sam u jednom, tu me, da kažem, jurila jedna plavuša i nije me stigla, to mi je jedino neko iskustvo iz kviza i eto, to je to. Plavuša, dobro, nema. Želim vam mnogo sreće. Hvala. Na poziciji žutog takmičara večeras koji nam dolazi direktno od javnog beležnika. Ali nije bio tamo da nekome prepiše stan, jer tako? Nego on tamo radi. Darko Dabić na žutoj poziciji večeras. Dobro večer. Kažete da ste mladi, uslovno. Kako da ne? Ludi. I to je odlična predispozicija za naš kviz, trudim se da budem. verujte mi. Na poziciji plavog takmičara večeras, student elektrotehnike i doktor rukometa, Elvis Kolomi. Dobro večer. Elvise. Slabo čujem. Elvise? Ne čujete najbolju publiku. Najbolju? Svaka je najbolja, verujte mi. Večeras svaka može da osvoji novac. Ali Elvise, prezivati se po lomi i biti doktor rukometa, to je veoma grub sport, zar ne? Ste lomili nekad nešto? Pa, do sada nisam imao prilike. Niste imali prilike? Izbjegavali ste te situacije? Ne mora da znači da će večeras biti tako. A, možda i vi nekog Nek se spremi polomite. takmičar. Želim i vama mnogo sreće. Hvala puno. I ostala nam je još jedna dama na poziciji zelenog takmičara, profesorka engleskog, prevodilac, pasionirani nepoznavalac tehnike, Branka Dimitrov. Dobroveče, Branka. Dobroveče. Zbog čega toliko mrzite tehniku? Pa ne mogu reći da je baš tako mrzim, ali mnogo više volim, na primjer, jezike, društvene nauke, umetnost, putovanja i tako dalje. Da, ovdje je onaj moment kad vi meni kažete moj muž se mnogo bavi tehnikom i onda ja ne volim. Pa ima i toga. Znači ima ko da radi... Ono što mrzimo futbala, zato što nam muževi gledaju futbal i to. Dobro, sport može da prođe. Dobro, spremni za večeras? Da, naravno. Drago mi je, želim mnogo sreće, divna vam je publika, ajmo jedan veliki aplauz za naše takmičare. Vreme je da čujemo pravila. U svakoj rundi imate 30 sekundi da odgovorite na 6 pitanja. Svaki tačan odgovor i jedno polje napred. Polje na kom se zaustavite može vam doneti novac ili iznenađenje u igri. Ukoliko nekoga stignete, uzimate sav njegov novac i kartice iznenađenja i izbacujete ga iz igre. Vaš cilj je naravno da pobedite, a to ćete učiniti tako što ćete se prvi vratiti na svoju početnu poziciju, na poziciju sa koje ste krenuli. I da znate da se igra odvija u smeru kazaljke na satu. To je sve što treba sada znate, što bi trebalo da znate, naravno po koji odgovor na naša pitanja, kako biste bili brzi, jer je u ovom kvizu znanje i brzina. Da li smo spremni za prvu rundu? Ali pre toga naš softver će rasporediti novac i kartice iznenađenja. Svašta je nešto otišlo tamo vamo. I naravno, umesto kockice moramo da vidimo ko kreće večeras prvi.
najmlađi probije led. Može, Elvise? Može. Spremni da polomimo ovu prvu rundu? Pokušat ćemo. Može. 30 sekundi kreće sad. Kako se zvao legendarni šerif grada Tombstona? Dalje. Na kojoj podlozi se igra teniski turnir Wimbledon? Trava. Iz koje drevne države je Sinbad moreplovac? Dalje. Koja glumica je igrala Louise u filmu Thelma i Louise? Dalje. U kom mesecu u Australiji počinje zima? U julu. Koliko nogu ima životinja emu? 2. I evo nas 3 sekunde pre isteka. Na travi je tačan odgovor. Ajmo na prvo polje. Wimbledon se igra na travi. Životinja emu ima 2 noge, to je ptica, tako i to ste, mada ste mislili da niste tačno odgovorili. Ali na prvo pitanje tačno odgovor je Wyatt Earp, Sinbad moreplovac je iz Persije, Susan Sarandon je igrala, to ću vam oprostiti, to je stari film sad već. I u junu počinje zima u Australiji. Dobro, da vidimo šta se nalazi ispod vas, koliko vredi vaše, da kažemo, neznanje za početak. 25.000 dinara. Je li to u redu? Solid. Mogu da pređem na žutog, mladog i ludog Darka. Darko, spremni? Uvijek. Malo se šalim, ja znam da vi volite da se šalite, pa koristim priliku da to činim. I treba. Ali imam 30 sekundi i 6 pitanja za vas. Trčim koliko me noge nosi. Kreće sad. Koja je najveća reka koja protiče kroz Prag? Dunav. U kom gradu su održane prve moderne olimpijske igre? Atina. Čiji lik se nalazi na novčanici od 50 dinara? Mokranjac. Koji glumac je igrao Malcolma X-a u istoimenom filmu? Dalje. Na kom polu žive pingvini u prirodi? Južno. U kom mesecu u Srbiji počinje zima? U decembru. Trebalo bi. Pa zima je u decembru, je li tako? 4 tačna odgovora, Darko. Dobro je bilo. U Atini, Stevan Stojanović Mokranjac, južno mi u decembru. Pa vratite se, pa nećemo, pa vratite se malo nazad, jer ipak Vltava protiče kroz Prag i Denzel Washington je igrao Malcolm X. Da vidimo koliko novca ili nekog iznenađenja ste dobili. 50.000 dinara. Zadovoljni za početak? Pa moram, što da ne. Malo što da ne, osmeh i samo opušteno. Branka, spremni za svojih 30 sekundi u rundi. Morat ćemo večeras publiku da obuzdavamo. 30 sekundi kreće sad. Koji je japanski naziv za viteza? Samuraj. U kom sportu je loptica sačinjena od pera i plute? Badminton. U američkom filmu je The End, a u francuskom? Kraj. Kako se na slovo L često nazivaju Južna i Centralna Amerika? Latinska Amerika. Kako se na Balkanu naziva najpoznatija slatka pita u kojoj se stavljaju orasi, šećer i limunov sok? Ne znam. Sa kog kontinenta potiče rasa pasa Pekinezeri? Ali imate 3 tačna odgovora i to je 3 polja napred. Ja ću vam reći da se na francuskom kraj kaže F, a ne kaj. Nije kaj. Pita nisam čula. Baklava. Da, nisam čula dobro. U američkom filmu je The End, a na francuskom fi ili fa, nije kaj. Nisam razumela. I baklava, dobro, nema veze, i baklava je najpoznatija slatka pita. Sve ostalo ste znali, ali niste stigli da odgovorite da Pekinezeri potiču iz Azije, tačnije iz Kine. Ali da vidimo šta se nalazi ispod vas, Branka. Za 3 tačna odgovora, 100.000 dinara! Vidite kako je dobar softver, a vi ne volite tehniku. Da. I prelazimo na 2 metra čistog šarma. Miroslave. Spremni za svoju prvu rundu? Spremni. 6 pitanja, 30 sekundi, krećemo odmah. Koja je jedina stena koju ljudi jedu? So. Sinologija se bavi kulturom, običajima. Šta se u hokeju na ledu mora ubaciti u go da bi se dobio poen? Koje rase je bio čuveni pas glumac Rin Tin Tin? Vučak.
Kako se zove najveće ostrvo afričkog kontinenta? Madagaskar. Kako se naziva organizam koji živi na račun drugoga? Parazit. 6 od 6, Miroslave! Izvolite, 6 polja napred. 3, 4, 5, 6. Čestitam. Hvala. Približili ste se opasno Elvisu i da vidimo šta se nalazi. 10 kila čokolade. Hoćete 10 kila čokolada? hoću. To ste videli već Pa negde, vidio sam jel? da ima, ja mislim, ne mogu da kupim, ljudi će čudno da me gledaju, ako dobijem onda kao eto moram da se pojede. Možete da podelite, jel da? Pa ne bi da delim, šta je to? Nećete da delite? A nije Pa vi 20 samo kila, novac nije 20 dajete, vi kila samo da mogu plaćate da podem, pa. Čekajte, Miroslav, možemo Dajte da vidimo šta. 10 kila čokolade. 10 kila čokolade. Ajde, softvere, čini to. 100.000 dinara. 100.000 dinara. Je li to u redu? Razočarani ste. Pa utešili ste me donekle. Miroslave, jurit ćemo mi taje čokolada negde tu. Dobro. Sigurno ćemo da je Šta ako mi Branka uzme čokoladu, nju ne mogu da... Miroslave, moram sad Elvisom da se bavim. Izvinite, nije mu dobro. Pa Poplaveo nije ni je. meni dobro, Poplaveo je otišao sam od bez muke. čokolade. A Elvis ovako zaista ne izgleda kao da bi 10 kila čokolade, ali moramo da bežimo, Elvis. 30 sekundi, 6 pitanja za vas kreće sad. Koliko nožnih prstiju ima noj na jednoj nozi? 4. Parlament koje zemlje se naziva Reichstag? Nemački. U kom filmu Zoran Radmilović glumi nastavnika Otoa? Dalje. Koji broj na dresu je nosio Dragan Stojković Piksi u Zvezdi? 10. Kako se na slovo T zove biftek u kome meso nije termički obrađeno? Dalje. Šta je Popocatépetl u Meksiku? Vulkan. Dobro. Šta mislite, Elvise? Pa, Hoćemo dva, da ja bežimo? Slabo. Parlament Reichstag Nemačke, tačan odgovor. Nožnih prstiju noj ima ipak 2, tako da sačekajte tu. Broj na dresu koji je nosio Dragan Stojković Piksi je 10, to je još jedan tačan odgovor. Ovo meso neobrađeno termički, ne znam da li ste Ima jedan... neke veze sa Tatarima možda. Sa Tatarima ima, kako nema, da, to je tačan odgovor, bi bio Tartar u stvari, ali Da. ostajete tu gde jeste. Popocatépetl jeste vulkan, to je još jedno polje napred, a Zoran Radmilović glumi nastavnika Otoa u filmu Majstori, majstori, to je tako davno bilo, vi možda niste bili ni u planu, tako da su 3 tačna odgovora i da vidimo šta se krije ispod vas. 50.000 dinara. Zadovoljno. 75 ukupno. Spremni, Darko? I dalje. Da vidimo sada. 5 tačnih odgovora, izbacujete Branku iz igre, uzimate naravno njenih 100.000 dinara. Njen ček nije još podebeo, pa ne znam šta, nije sazrio još. Možda sačekamo koju rundu ili odmah da je smažemo. Ako mi se ukaže prilika, ja neću Vidite propustiti. kako nam je slatka. Ako se ukaže, ne... Ajde, možda nam se ukaže. 6 pitanja i 30 sekundi, vreme kreće sad. Koji je glavni grad Islamske republike Pakistan? Islamabad. Louis Define je glumio žandara iz kog francuskog grada? Saint-Tropez. Iz koje zemlje potiče borilačka veština taekwondo? Južna Koreja. Kako se zove jezik sastavljen od 28 jezika, čiji je tvorac Zamenhof? Esperanto. Koja namirnica čini osnovu ishrane za više od 50% čovečanstva? Voda. Ćelavi ora u prirodi nastanju isključivo koji kontinent? Evropu. Islamabad, tačan odgovor, jedno polje napred. Saint-Tropez, takođe tačan odgovor, još jedan korak napred. I Koreja, tačan odgovor. Vi ste rekli voda za namirnicu koju skoro celo čovečanstvo. Nisam to najbolje nisto shvatio šta me pita. Ipak je pirinač, tako da ćete ostati tu gde jeste, ali tačno je bilo Esperanto, to je još jedan korak napred. Branka, gde živi ovaj ćelavi orao? Pa ne znam, ali mislim da ne u Evropi. Ne znam ni ja. Ne znate ni vi? Severna Amerika. Upravo ste, ne znate, Branka ostaje tu gde jeste, zato što on živi u Severnoj Americi.
Za sad ste se spasili, Branka. Darko, trebalo da kažete nisam hteo, znao sam, ali nisam hteo da kažem. A, pa ne mogu da lažem, ni tata i mama me učili Pa drugačije. da, jeste, na televiziji ste, ne smete da lažete. I da vidimo šta se nalazi ispod ovog polja. Ajde. O, Kopaonik, 5 dana za 2 osobe. Bravo. Ali, Darko, vi imate više od 2 osobe kod kuće, ili? 1, 2, 3, 4. U 4 stvari, 3 kod kuće, ja sam 3 su 4. kod kuće, znači 2 neće moći da idu, da znate. A šta ću ja na Kopaoniku kad nemam pojma da Dok vi skijam? mislite o Kopaoniku, Branka, 6 pitanja za vas, druga runda i 30 sekundi. Vreme kreće sad. Kako se naziva bilijarski štap? Tak. Koje su 2 osnovne morske mene? Plima i oseka. Koji evropski narod je prvi imao kontakt sa krompirom? Srbi. Kako se zovu ptice koje se ne sele? Stanarice. Pavo kristatus i pavo muticus su vrste koje ptice raskošnog perija? Paun. Kojoj vrsti cveća pripada začin vanila? Možda magnoli. Možda. Ćemo da vidimo. A ja ću vam reći da ste odgovorili tačno na 4 pitanja. To je 4 koraka napred. Tačno je tak, plima i oseka, stanarice i pauni. Ali niste znali, ovo za magnoli ipak je orhideja. Njima pripada vanila. I Španci su imali prvi kontakt sa krompirom. Onda je nama, ja mislim, Dositej Obradović. Ako se, ne znam, malo da vidimo šta ima ispod vašeg polja. Jedno polje napred. Miroslave. A to polje kaže, nije gotovo. Da vidimo šta imamo za vas još. Valjda neće još jedno Polje napred. nazad. 25.000 dinara. Pa dobro, ne može duplo se da bude srećno. Naravno, tako? naravno. Dovoljno je jednom da budemo zahvalni. Tako je. I evo vas blizu Miroslav. Miroslav nije dobro. Približava se Branka. Ali nije ni Elvisu dobro. On se smeje. Šta mislite, će vas pojesti, Miroslav? Pa Ne znači... planiram, pošto malo ima, znači možda 4, pa da ga pustim još malo Da da ga uzme. pustite, pa da nama se dopada da im, pa tako. Pa da, Ovako nam je volja sam mi je, tanjušan da. ovako. Jest. Ajde da vidimo. Da li ćete ispuniti svoju taktiku? Možda, Miroslave, nećete ni Možda znati. neću ni Evo, znati, vidjet nije ćemo. to, da. 30 sekundi kreće sad. Ko je bio jedini putnik u Vasijonskom brodu Sputnik 2 1957. godine? Juri Gagarin, Koje domaće životinje učestvuju na olimpijskim igrama? konji, Koji glumac je u početku karijere imao pseudonim Arnold Strong? Arnold Schwarzenegger, Pod kojim imenom su najpoznatije akacije i kraljevo drvo? dalje, Da li sisari mogu da se izlegu iz jaja? da, U kojoj zemlji se nalazi grad Adis Abeba? Etiopiji, Lepo, Miroslav, gospodski. Ali ja ću da vam kažem da je tačan odgovor konji, to je jedno polje napred. I Arnold Schwarzenegger je tačan odgovor, još jedno polje napred. Mogu da se sisari izlegu iz jaja, tako je kljunari 4 reda, mravo je da je još jedno polje napred. Šta ste rekli, ko je bio u Sputniku 2? pa dvomješno između Lajke i ovoga Gagarina, mislim da je Gagarin. E pa nije, Lajka Lajka, je, tako da ćete ostati tu. Ali tačno je da Adis Abeba u Etiopiji, da, još jedno polje napred. Evo, ja ću pitati Elvisa, možda Elvis zna, možda nije tatar biftek, ali možda zna, na primjer, da li, kako se zovu drugačije akacije i kraljevo drvo? Slabo znam se. Ne? Ja ću da vam kažem. Bagrem. Bagrem, tako da je to bio netačan odgovor. Osete, Miroslave, tu gde jeste, blizu Elvisa, i da vidimo šta se krije ispod... Čokolada. Da vidimo da li je čokolada. Duplira vam se osvojeni iznos do sada. Ne sviđa vam se to? A moglo je kasnije, to ne sad. Kasnije, pa mi smo odlučili da to učinimo sada. Elvise, 75.000 dinara za sada. Miroslava diše za vratom i mislim da je vreme da bežimo što dalje. Može? Hoće. 30 sekundi, 6 pitanja za vas kreće sad. Koji doktor je na svom psu proveravao uslovni refleks? Pavel. Koja je najviša i najtvrđa vrsta trave? Bambus. Kako se nazivaju pravila lepog ponašanja? Ponton. Odakle su vetrenjače stigle u Evropu?
Severna Amerika. Koja je jedina reč srpskog porekla koja je prihvaćena u celom svetu? Vampir. Kako se zove jedini bosanski grad na Jadranskom moru? Neum. I ova publika mnogo zna, jel? Ali ja ću vam reći da su vetrenjače stigle iz Arabije, iz Azije. Ali sve ostalo je tačno. Izvolite, 5 polja napred. Tu se zaustavite. Šta se nalazi ispod vas? Saznaćemo sad. 10 kila čokolade! Elvise, Miroslavu ste sada toliko ukusni. Još imate i tu 75.000 dinara, što je njemu manje bitno. Ne, novac nije važan, sigurno. Ali 10 kila čokolade, sad vas vidi ovako kao ovaj voucher za 10 kila čokolade. Ima da vas juri po tabli, ali dok se to ovde dešava, dok se diže tenzija, Darko, spremni za svoj deo? Spreman. Spremni. Nikad mlađi, nikad luđi. Da li možete da odgovorite tačno na svih 6 pitanja? A nema, kad nisam ova prva 2 puta. Nema veze. Ajde, 30 sekundi kreće sad. Kad je nešto bušno, kažemo da je kao sir iz koje zemlje? Iz Švajcarske. Koji plivač se proslavio glumeći Tarzana? Weiss Miller. Kako se u grčkoj mitologiji naziva krilati konj? Pegaz. Kako se zove prvi afroamerikanac koji je dobio Oskara za glumu? Denzel Washington. Koliko je borilačkih veština podrazumevao antički petoboj? 2. Kako se zove majstor koji podešava klavire? Klavir Štimer. Branka, šta kažete? Pa ne znam, jedno 4, 5 je sigurno, da li je 6 nisam sigurna. 4 je sigurno, ostali ste tu gde jeste. 4 tačna odgovora. Švajcarska, Johnny Weiss Miller, Pegaz i klavir Štimer, ali Sidney Poitier je bio prvi afroamerikanac koji je dobio Oskara za glumu, a ovaj petoboj je jedna, bili ste blizu, to je rvanje. Ali dobro, da vidimo šta ste osvojili za sada. 200.000 dinara, Darko! Bravo! Pa kao možda i kupim stan, Kažu, pa možda ga neko nadrealisti mi prepiše. komači aguza. 250.000 dinara za sada Kopaonik, 5 dana za 2 osobe, ja mislim da je to divno. Pa onda potrošimo na kopanje. Sve to na Kopaoniku. A nemo. Branka, spremni? Da. Spremni? Da. Koncentrisani? Da. Samo ne znate tehniku, sve ostalo znate. Pa, možda i tehniku ću odjednom početi da znam. Živite sa jednom, jel? Da, Hoćete tako znate. je, tako je. Evo 30 sekundi, 6 pitanja za vas. Sad, kako se na slovo B naziva najpopularniji oblik brušenog dijamanta? Dalje. Ko je po radnji čuvene horor drame Otac Rozmarine bebe? Polanski. Kako se zove disciplina za koju vam je pored skija potrebna i puška? Biatlon. U kom gradu je na Uskrs krunisan car Dušan? Prizrenu. Pod kojim imenom je poznatije povrće cvetača? Kupus. U koja 2 meseca se uvek javlja ravnodnevnica? Isteklo nam je vreme. U martu i septembru je tačan odgovor na poslednje pitanje. Da. Jel vam muž nekada kupio neki dijamant? Ne sjećam se, moguće. Ne sjećate se, a brilijant? Davno je bilo, da, brilijant. Brilijant jeste, to je bio tačan odgovor. Dali ste tačan odgovor samo za biatlon, to je jedno polje napred. Niste znali Otac Rozmarine bebe, možda od glumice bio Polanski, ali ovde ipak đavo, tačan odgovor. U Skoplju je krunisan car Dušan, Karfiolija nije kupus, tako da je biatlon jedno polje napred. U vrlo ste rizičnoj situaciji u narednoj rundi, ali nešto, Darko, se ni da dopadate za jedenje. Da vidimo šta se nalazi ispod. Imunitet, Branka. Darko, čao! Jao! Pravi čas. Šta se događa? U narednoj rundi Branka ima imunitet i niko ne može da izbaci ili pojede iz igre. Ukoliko stane baš na to mesto Darko i da 3 tačna odgovora, on će ispasti iz igre.
Tako da, Darko, pazi, pravite se da ne znate ništa. I mislim da će to biti odlično. Ne znam. Ili kako hoćete, možete da nas napustite prerano. Ovo zvuči malo morbidno, ali nema veze, nek mi seku. Ne bih baš. Miroslave! Ha? Čokolada Da li je... ste ikada bili motivisaniji u ovoj igri za ove 3 runde nego sada da ga smažete i da mu uzmete? Kao nadohvat ruke, ali svih 6 treba. Ajde, probat ćemo. Treba svih 6, Da. ajde. Dajte neka laka pitanja. No, pa evo, može, molim vas, laka pitanja. Evo, 30 se kažu može. 30 sekundi kreće. Sad. Kog heroja u filmu Troja glumi Brad Pitt? Ahila, Nesit je drugi naziv za koju... Pelikana, Koji pevač je bio frontman grupe Culture Club? Boy George, Kako se zove tvorac košarke? James Naismith, Iz kog afričkog jezika je pozdrav Hakuna Matata? Swahilija, Sa kog kontinenta je čokolada doneta u Evropu? Meksika, Severna Amerika. Ahil je tačan odgovor, jedno polje napred. Pelikan takođe. Boy George takođe. Jay Nesbitt takođe. Swahili takođe. No worries. Čokolada je li bilo posljednje 6. pitanje? Odakle je Jeste, čokolada? čokolada Sa ovog polja je je bila. čokolada. Jeste, tu je čokolada. Tu je ne samo čokolada, nego i 75.000 dinara, Elvise. Da li će tako i ostati, vidjet ćemo. Za sada, šta ste vi rekli? Meksiko, to je Severna Amerika. Severna Amerika. Šta Elvis kaže? Pa ja se slažem. Jeste, slažete se. Mislite da ste izbačeni iz igre? A Izvoli. ja ću da vam kažem da je njemu čokolada došla glave Miroslavu zato što je čokolada iz Južne Amerike. Tako da ste se spasili, Elvise. Obično ne znamo Imate 5 ono kila što posle. obožavamo. 5 kilograma posle. baš to. Daće vam Elvis posle. Elvis, da vidimo šta, to jest Miroslav, da vidimo šta se nalazi ispod vašeg polja. 50.000 dinara. Za malo. To je ukupno 250.000 Miroslave za vas dinara, ali bez te čokolade. Elvise, vreme je da damo svih 6 tačnih odgovora. Ajmo malo podrške za Elvisa. Bila je ovo blizu. Držimo se još. Ali čokolada vas je spasila, a imate 10 kila. I evo, 6 pitanja za vas i 30 sekundi. Sad. Koji broj su Rimljani označavali sa XL? 40. Koja je najpopularnija biciklistička trka kroz Italiju? Giro d'Italia. Koji je prvi zvučni animirani film u kome se pojavljuje Mickey Mouse? Parabol Vili. Kako se naziva spajanje 2 drveta različite vrste na isečenom mestu? Dalje. U kojoj državi izvire reka sa najdubljim kanjonom u Evropi? To je Tara, Crna Gora. Koliko prstiju ima čovek na jednoj nozi? 5. U poslednjoj stotinki. 40 je tačan odgovor, jedno polje napred. I Giro d'Italia, još jedan tačan odgovor. I Parobod Vili, tačan odgovor. I Crna Gora, Tara, još jedan tačan odgovor. I imamo 5 prstiju na nozi, još jedan tačan odgovor. Izvolite. Ali spajanje 2 drveta različite vrste na isečenom mestu se zove kalemljenje. Kalemljenje. Dobro. Vidimo šta se krije ispod vas. Jedno polje napred. 25.000 dinara za 5 tačnih odgovora, ali dobro i opasno ste se približili Darku. Darko. Na koju stranu? Šta ćemo da radimo? Sad ste nekako, što se kaže, u tesnacu. Nemam savjet, evo vi kako god želite, dok se vi koncentrišete. Vreme kreće sad. Ajde. Kako su glasila imena očeva komunizma, Marksa i Engelsa? Karl i Friedrich. Za koju je državu plivao legendarni Mark Špic? Ameriku. U nazivu kog domaćeg filma se pominje šeitan? Dalje. U koju reku se uliva reka Zeta? Dalje. Od čega se prave vrhnje i Millera? Dalje.
Koja rasa pasa je najbrža na svetu? Pretpostavljam, dalje. Dalje vas je spasilo za sada. Karl i Friedrich, tačan odgovor. Izvolite, Sjedinjene Američke Države, tačan odgovor. I sve ostalo ste rekli dalje, što je naravno netačno. Šitanov ratnik film u Moraču. Od mleka se pravi vrhnje i Millera i hrtovi ste isto znali, ali ajde, nema veze. Nisam znao sve. I za ovu taktiku koja se kod Darka zove dalje, softver kaže šta? Televizor! Jel može televizor? Može. I tu ste gde jeste, ne bi vam bilo u koži u narodnoj rundi. Branka, vi više nemate imunitet. Znam. Može malo podrške za Branku, nestaje imunitet. Hvala. Darko diše za vratom, vreme je da se pomeramo što pre po ovoj tabli. Hajmo sad 30 sekundi za vas. Kako se zovu reči i izrazi koji se isto čitaju i od napred i od nazad? Dalje. Kako se zovu daske od kojih je sačinjeno drveno bure? Dalje. Pod kojim umetničkim imenom nastupa vođa domaćeg benda Kljunovi? Ne znam. U koji red ptica spada čuvena ptica trkačica? U Nojeve. Ko je u seriji Otpisani glumio četnika Misirca? Ne znam. Uf, nije nam se dalo, Branka, nije nam se dalo. Ne. Tačan odgovor na prvo pitanje je bilo palindromi. Da. Daske od kojih je sačinjeno drveno bure su duge. Prljavi inspektor Blaža. Da, i Kljunovi. Kljunovi, niste mogli da setite. Bila je velika presija. Kukavicama pripada ptica trkačica. Ovo nismo stigli, Toma Kuruzović, da odgovorimo, tako da je to nijedan tačan odgovor. Ništa. I nema ništa ni od nagrade, pošto ste već bili pokupili, a to je bio imunitet. Mladi, lud, Darko. Zna se šta me čeka, da. Pa vidjet ćemo, pre toga imamo i Elvisa, nemojte to da zaboravite. Gde nam je ostao Miroslav i dalje razmišlja o čokoladi? Već dva puta mi izmakla čokolada i dobio sam pitanje o čokoladi i nisam ništa znao. I možda ću sada baš da smažem Elvisa sa svih 6 tačnih odgovora. Možda i ne, možda bolje da ga pustim da pojede Darka, pošto mi je Darko blizu. Da pojede Darka? Da. I da, njemu treba 5. Darko smeši, nije mu svejedno, ima televizor, misli dobit će 2, ali neće. Da li ste spremni vi za svoju rundu pitanja? Jesam. 6 pitanja, 30 sekundi, sad. Koja era dolazi po tekstu pesmi iz filma Kosa? Vodolije. Pasija kupina je drugi naziv koje poznate biljke? Ponovo. Pasija kupina je drugi naziv koje poznate biljke. U kojoj državi je sedište kompanije Enciklopedija Britanika? Velikoj Britaniji. Kako se zove muž čuvene Hasanaginice iz narodne balade? Hasan Smajlaga. Kojim državom je u 10. veku vladao Šal III. Glupi? Franačkom. Iz koje države vodi poreklo čuveni sir Roquefort? Francuske, ali... A šta bi s pasijom kupinom? Činilo se da niste čuli... Ne, nisam razumeo pitanje. Čuo sam pasiju. Kopriva je tačan odgovor. Evo nešto smo svi naučili, ali Vodolija, Age of Aquarius je tačan odgovor. Jedno polje napred. Hasanaga, još jedno polje napred. Sedište kompanije Enciklopedije Britanika, brzo bi svako rekao Velika Britanija, ali nije, Sjedinjene Američke Države su u pitanju, Illinois. Gde ste pošli? Možete još jedno polje za francuskom, franačkom državom. I to bi bilo to, ali sir Roquefort je isto iz Francuske, ali to nismo stigli da odgovorimo. Šta se krije ispod vas za ova 3 tačna odgovora? 25.000 dinara. 275.000 dinara, Miroslave. Niste zadovoljni? Nisam zadovoljan sa 3, ova Roquefort sam trebao da znam. Dok se vi ljutite na sebe, ja ću da popričam sa Elvisom. Elvise? Elvise, 5 tačnih odgovora vas deli od jedinja Darko. On je mladi, lud, isto kao i vi ste mladi, ali niste ludi. 250.000 dinara, Kopaonik 5 dana za 2 osobe i televizor. Ako uspete da odgovorite tačno na 5 pitanja koje ću vam postaviti upravo sad.
Na kom ostrvu je rođen Napoleon? Korzika. Najsitniji sisar na planeti je vrsta koje životinje? Slepog miša. Kako se zove crtani lik iz školskog TV programa koji jede satove? Dalje. Kako se na slovo Š označava utiskivanje manje namirnice u veću sirovu? Dalje. Šta je mezanin ako je deo zgrade? Dalje. Kako se zovu poučne priče u kojima su glavni akteri životinje? Dekoncentrisali ste se skroz na skroz. A ja ću vam reći da je Korzika tačan odgovor, jedno polje napred. I slepi miš, još jedan tačan odgovor, on teži 2 grama. A Big Mazi je tačan odgovor, nekada davno, Elvise, nekada davno kad smo mi bili mali, kad nije bilo YouTube-a, bio je samo Big Mazi na televiziji. Špikovanje je utiskivanje manje namirnice u veću, među sprat je mezanin, na poslednje nismo stigli, ali dobro, da vidimo kako vas je softver nagradio ili iznenadio ili možda neprijatno iznenadio. Sad ćemo da vidimo. 10.000 dinara. Ja mislim da je to fair. Pa da. Fair. Miroslav, kao krokodil iz crtanog filma. Najgori protivnik ikad. Najgori, jel? Ne možete da ga stignete, a stalno ste mu za vratom. I nema nešto para. Jasno. Baš je tesno. Šta ćemo da radimo mi, Darko? To je jasno što će se desiti. Vi čitate pitanja, ja pokušavam da odgovorim. To znam, to sam, vi pokušavate. Da li ćemo mi da izjedemo Branku i da uzmemo 125.000 dinara ili ćemo da preskočimo Branku pa da se dovedemo u lošu situaciju u narednoj rundi? Ja ne znam. Iskreno imam još par sekundi da razmislim. Tako je, zato što 30 sekundi i 6 Dvoumim pitanja se. kreću sad. Šta je po zanimanju Bruce Willis u filmu Peti element? Dalje. Šta je mizogamija? Mržnja prema braku. U kom sportu jedna od trka nosi naziv valonska strela? Biciklizam. Koje je izvorno značenje izraza gej? Dalje. Koji američki predsjednik je proglasio robove slobodnim ljudima? Lincoln. Sa koliko kontinenata je uokvireno Sredozemno more? 3. Dobro, da vidimo. Bruce Willis je taksista, a G na francuskom znači veseo. A vi ste odgovorili tačno na 4 pitanja. Mržnja prema braku, biciklizam, Lincoln i 3. Stanite tu. Preskočili ste Branku. I da vidimo šta se nalazi ispod. 50.000 dinara. Veoma ste hrabri i džentlmen ste, Darko. Ma nisam džentlmen, kakav Da, džentlmen. nego ne idete, udate, jel? Trenutno nisam džentlmen. Evo, Darko priznaje da nije bio džentlmen, da nije bio fin, da nije imao taktiku, ali ipak vas je preskočio. Ja mislim da je bio i džentlmen i fair. I šta ćete sad vi, Branka, učiniti? 3 tačna odgovora od toga da izbacite Darka iz igre? To stvarno ne znam. Baš mi je teška situacija. Postavi me težak zadatak. Dobro, možda ćete moći da kontrolišete igru, ali imate i Elvisa ovde sa vaše desne strane. Nemamo mnogo vremena da razmišljamo i da raspredamo sad o tome i da pijemo kaficu, jer vreme kreće sad. Koji od navedenih predmeta ima najveću gramažu? Hokejski pak, teniska loptica ili loptica za bejsbol? Teniska loptica. Kom vladaru je Seneka bio učitelj? Dalje. Ako nije testenina, makaron je vrsta kog jela? Kolač. Kako se zove prvi čovek koji je kročio na mesec? Neil Armstrong. Ko ima duže uši, divlji zec ili kunić? Kunić. Kako se zove mala havajska gitara sa 4 žice? Ne znam. Steklo nam je vreme. Najveću gramažu nema teniska loptica, ima pak. Seneka je bio učitelj Neronu. Makaron, da, jeste tačno, to je kolač, jedan korak napred. I Neil Armstrong je tačan odgovor, još jedno polje napred. Ko ima duže uši? Kunić ili divlji zec? Ne znate? Što sam ja rekla? Kunić. E pa niste dobro rekli. Divlji zec. Da.
Ali ima još jedan. Ne, ima još jedan. Ali na ovo poslednje ste stigli da odgovorite, to je ukulele, tako da ste spasili Darka za sada i da vidimo čime će vas softver nagraditi. O, tretman u spa centru, Branka. Lepo. Moći ćete da uživate sami. Ukoliko, naravno, sačuvate Jeste. svoju nagradu. Čekajte da vidimo tamo gde nam je Miroslav. Sakrio se u ćošku. Miroslave, sami ste tu. Nećemo da ne primetimo da vas 7 polja deli od toga da se vratite na svoje mesto, ali prepreka vam je ovih 10 kila čokolade. Da, ne pričamo 7, pričamo o 5 ovde, znači to je bitno. Tako da, Vidjet ćemo, ajde kako vam se namesti sreća. Može, spremni. Srećno, Elvise. 30 sekundi kreće sad. Koji čuveni kompozitor je imao 20 dece? Bach. Od koje biljke se dobija wasabi sos? Dalje. Šta o kretanju zemlje nazivamo zemljena revolucija? Okretanje oko sunca. Koja čuvena britanska grupa je radila muziku za film Flash Gordon? Queen. Šta je po zanimanju Will iz serije Will i Grace? Advokat. Kako se u fizici naziva čestica svetlosti? Foton. Bach je tačan odgovor, jedno polje napred. Jedino nisam siguran za advokata, da li je iz Will i Grace, ako je to, onda imam 5. Vidjet ćemo, Miroslave, čekajte sad. Kretanje zemlje oko sunca, to je isto tačan odgovor, još jedno polje napred. Queen je radio muziku za Flash Gordon, to je isto tačan odgovor. I foton je tačan odgovor. Od koje biljke je, možda vi znate, Elvise, wasabi sos? Ne znate, možda zna Branka? Ne znam. Nije wasabi da se isto zove, možda biljka. Nije. Pa možda, a šta ste vi rekli? Ne, dalje. Dalje ste rekli. Nisam bio siguran, pa onda ako... Wasabi je, da, to je. Wasabi bi bio tačan odgovor, ali dalje nije bilo. I stigli smo do Willa i Grace. Da li je advokat? Jel zna neko da li je Will iz serije Will i Grace advokat? Darko ne menja izraz lica. Ne znamo ništa sad. Ništa ne znate? Sad ništa ne znam. Nije znao što znači reč gej, sigurno ne gleda onda Will i Grace. Ne. Pa to je srećan i zadovoljan. Ge, on je ge. Dobro. Ipak se kaže ge, onako malo, nije baš da je ge. Dobro. A ja ću da vam kažem da Will jeste advokat i da ste konačno uzeli tih 10 kila čokolade. Elvise, nažalost, izbačeni ste iz igre. Lepo, Miroslave, konačno ste se dočepali i dobili ste 10 kila čokolade, 110.000 dinara od Elvisa na vaš konto već, tako da je to ukupno sada, što vama naravno ne znači ništa, ali 385.000 dinara i ova vaša čokolada. I da vidimo šta se nalazi ispod. 25.000 dinara. Softver može da prepozna tu neželju za novcem. A to je na ovo Elvisovom mesecu sam stao, on ništa više od 25 nije nikad uzeo, tako da definitivno maler čovek neviđen, ali dobro. I da konstatujemo da vas u narednoj rundi samo 2 tačna odgovora deli od pobede u večerašnjem kvizu. I sad vas puštam da mislite o tome. Potrudit ću se. Darko? Bolje Branka. 7 polja vas deli. Daleko je sunce, nažalost. Ali vi sijete kao sunce. Takav Meni sam po zaista prirodi. znači, po prirodi veseli. Dobro, da li ste spremni za svoju rundu? Može. Ajde da probamo. Može. 30 sekundi kreće sad. Ko je reditelj serije Zaboravljeni? Dalje. Šta menja ptica kad se mitari? Perje. Koje je more dobilo naziv po Tezejevom ocu? Egejsko. Po kojoj morskoj ptici je dobila ime nekad čuvena čokolada iz SFRJ? Galeb. Šta je klepsidra? Sat. Kako se zove smotani omaleni pomoćnik crnog guje? Đavli ga zna. Đali ga zna, ne Boldrik. zna.
ne zove se tako, zove se Boldrik. Ali tačno je perje. 4 tačna odgovor. Egesko, galeb, vodeni sat. Teško vas pratimo. I stanite ovde lepo, zato što tačno nije bilo. Seriju Zaboravljeni režirao Darko Bajić. Samo na 3 polja od početne pozicije da vidimo šta se krije ispod vas, Darko. 50.000 dinara. A nemojte biti na kraj srca. Do sada imate 350.000 dinara, 1 televizor, a ne 2, i kuponik 5 dana za 2 osobe. Mi nikad ne znate kakva će pitanja dobiti Miroslav. On će možda misliti o svojoj ovoj čokoladi. Ne zna se. Ali pre toga imamo Branku. Branka, daleko smo od početne pozicije, ali moramo da odradimo ovu rundu. Naravno. 30 sekundi za vas i 6 pitanja. Slušajte pažljivo. Sad, šta izrađuje Abadžija? Burat. Iz koje je zemlje pisac Nobelovac Orhan Pamuk? Iz Turske. U kom veku je održana prva profesionalna biciklistička trka? 20. Kom junaku iz stripa i filma je pravo ime Kal-El? Ne znam. Koja vrsta namirnice je Cayenne? Sir. Kako se nazivaju sićušne čestice iz kojih se razmnožavaju pečurke i gljive? Hife. I ja ću vam reći da je to bio 1 korak napred, Turska, Orhan Pamuk, to je tačan odgovor, sve ostalo je bilo netačno. Abadžija izrađuje odeću, u 19. veku je bila prva profesionalna biciklistička trka, Superman je inače Kal-El, paprika je Cayenne i iz spora se razmnožavaju pečurke i gljive. Tako da ostavite tu da jeste da vidimo šta se krije ispod vas. Softver kaže Branka, 5 dana za 2 osobe u Pragu, ali to tako je to u vazduhu, jer Miroslav Kordić treba da samo 2 tačna odgovora da bi ih potencijalno odneo kući. 410.000 dinara, ova čokolada vam svakako sleduje, toliko ste jurili po ovoj tabli i eto vam je, nosim. Motivacija je čudo. Znam. Imati cilj u životu, Miroslave, to je sve i vi ste to večeras dokazali. Hvala vam na tome. I 30 sekundi za vas, 6 pitanja, kreće sad. Čaj od kadulje nam je poznati pod kojim imenom? Žalfija. U kojoj zemlji je umro Jovan Dučić? SAD-u. Koji je televizijski junak dobio ime po skraćenici za izraz Alien Life Form? Alf. Jackie Robinson je prvi crni igrač koji je zaigrao. U kom ekranizovanom Andrićevom delu Zoran Radmilović igra tamničara? Prokotavlija. Šta su iz Doma invalida po pesmi ukrali Pišonja i Žuga? Kasetaš. To je 6 od 6, Miroslave! Svaka vam čast! Ali možete samo 2 polja. Nažalost, Branka i Darko izbačeni ste iz igre, a Miroslave, vi ste pobedili večerašnju igru. Hvala. Više od 10.000 izbjeglica u Evropi su deca, koja sama lutaju putevima kontinenta. Polovina njih je u Italiji. Ovo je priča o njima. What's your name? Mohammed. Mio figlio. أنا اسمي محمد مش ماركو. My name Mohammed. Mohammed! TV premijera filma Gorana Paskaljevića Uprkos magli. Subota u 23:35. Nekada je najteža tišina. Kada si paralisan od straha i neizvesnosti. Kada si ubeđen da si sam. Kada bi najradije da odustaneš. Tim trenucima presudna je podrška. Da znaš da neko navija za tebe. Mi sad navijamo za sve vas